Ja iskreno nisam znao, nisam ni pratio ovaj sport ranije. Međutim, kad sam došao, shvatio sam koja je to organizacija i koji je volumen tog samog događaja, obzirom da su prisustvovale praktično među najjačim marketinškim kućama na svetu, bar se tiče u domenu marketinga vezano za fudbal sa ostrva, znači iz Engleske. Napravili smo jednu prezentaciju koja je pokazala pre svega šta je to što se radilo kroz vreme, kako je to bilo na samom početku. Spot koji smo snimili 96. godine sa tadašnjim najpoznatijim zvezdama na našoj pop ili rock sceni. Nakon toga, da kažemo, onako kako se razvijala odbojka, otprilike sve do ugovora sa našim partnerom i sponzorom VIP-om, gde smo kroz niz akcija učestvovali direktno sa igračima u promotivnim kampanjama i praktično na taj način im dali praktičan primer svega onoga što su čuli u prethodnim predavanjima. Zoki je to zaista fenomenalno izveo. Objasnio im pre svega kako se to radi u ovim zemljama ovde. Jer ja mislim da smo mi još daleko od second screena, od aplikacija za smart telefone i sve ostalo. To sasvim sigurno možda u Engleskoj ili negde u svetu gde je mnogo prijemčivije ili mnogo lakše način na koji sam se instruisao ili kreirao kao sportista, ali i kao čovek kroz sport, koje su prednosti odbojke i šta odbojka daje, završetak karijere i svesnost onoga što sam ja dobio od onih koji su bili pre mene, i isto tako odgovornost i obaveznost da se ta ista pasija i sve ono što ide uz jedno bogato iskustvo prenese na one koje dolaze posle nas. Kao i sve aktivnosti koje ja imam u okviru Odbojkaškog saveza, ali sve akcije kao i njihov karakter, radi pre svega davanja jedne socijalno odgovorne note svemu onome što radimo, kao i obezbeđivanje naravno kontinuiteta, jer osvajati medalje 20 godina na ovakvom nivou je zaista jako teško. Napomenuo sam sve projekte koje radimo trenutno, zajedno sa VIP Mobilom pre svega, koji su pre svega okrenuti i, da kažemo, rade na razvoju i širenju baze sa decom, odnosno podizanje što većeg interesovanja odbojke među mladima, kao jednog socijalno-intelektualnog subjekta pre svega. Bili su zaista svi jako prijatno iznenađeni, odnosno stekli smo utisak posle da je zaista naše predavanje bilo ono koje je bilo najzapaženije, odnosno zaista je stavilo tu jagodu na vrh torte. I zaista nam je rekao glavni organizator da je zaista bolji kraj nije mogao da režira. Ono što je jako dobro kod Odbojkaškog saveza Srbije jeste što svako gleda da odradi svoj deo posla i to doživljava sa velikom odgovornošću, velikim entuzijazmom i pre svega pripadnost ovoj velikoj porodici koja je sasvim sigurno najbolja i najrazvijenija sportska organizacija u Srbiji. Bez obzira na sve, ne umanjujući ništa drugima, mislim da je Zoran onaj koji je pre svega sa jako bogatim iskustvom, 31 godinu radi ovaj posao, shvatio i zna kako i na koji način odbojka treba i u kom smeru treba da se razvija. Mislim da je Zoran sa inovacijama, odnosno sa idejama koje je uneo u svet odbojke, sasvim sigurno među najzaslužnijima što je odbojka danas tu gde jeste. Napravili smo niz fantastičnih akcija, fantastičnih inovacija, koje je zaista nekad jako teško pratiti, jer je Zoran izuzetno brz, ali zaista je veliko zadovoljstvo i čast raditi sa njim zato što daje sebe nesebično i ima jasnu viziju. Mi ne smemo razmišljati ni na koji drugi način osim da iskoristimo odmah prvu šansu i da se kvalifikujemo.
Kad kažem ovo, naravno da je Srbija uvek favorit, naravno da se u Srbiji uvek očekuje, naravno da ukoliko se Srbija kvalifikuje, to je normalno, ukoliko ne prođe, to će biti za naslov u svim novinama. To je jedna vrsta pozitivnog pritiska koja je dobra. Jer podiže budnost i svesnog onoga što smo mi i šta treba da uradimo. Mislim da je nama mesto na svetskom prvenstvu među prve 4 ekipe, tako da se nadam da će momci smoći snage, devojke takođe. Momke ćemo gledati ovde, devojke bodrit ćemo ih uz naše TV ekrane i nadati se zajedničkom slavlju. Ajde, ovdje. To šujice, znaš.